поздравляю, ты не подашь ее, мой Я тебе гратио. Что тебе с этого видите? Моп фарму. Сам направим башту сам. Proširio tajno mjesto sam napravio i napravio sam ovaj sad malikice više dobijam hrane gdje sam stavio što sam skupio od mog farme te kvarki i taj bomben i ovaj restaurant. Evo vidite, tajna baza. A ja ne uzim, Tako, ću tu da uzim to. Evo, to sam napravila. Još, Petak. Toga danas.
subota, da sutra će biti drugi dan. No, drugi dan škole. Ali drugi dan ne škole. U petak ću da prvi dan. Kokota i četiri kokota. Ovako mi izlazi.
Cool.